Milorade, dobro jutro. Ana Sinicki sa nama ovoga jutra. Veliko zadovoljstvo. Mezzosopran, zaista uspešni koncerti u Milanu, održani u februaru mesecu. Mnogo lepih stvari u prethodnoj godini. Nastavlja se u 2013. A još jedna zaista sjajna akcija. Pre svega da poželim ti dobar dan, dobro jutro već, jel da? Dobro jutro. Program, svakako dobrodošla. A da kažemo da akcija da što više mališana zapravo upozna se sa klasičnom muzikom jeste urodila plodovi. Zaista je sjajno da negde od tih najranijih dana započnu svoje upoznavanje sa klasičnom muzikom. To su već imali priliku i iskusili upravo učenici osnovne škole. Dragolu Dudić iz Malog Mokrog Luga. Bilo mi veliko zadovoljstvo i čast da nastupam pred ovako mladom publikom koja, nažalost, nije često izložena klasičnoj muzici i njihova reakcija je bila divna. Ja sam imala možda malu tremu pred nastup, kako će oni da reaguju, međutim, njihova spontanost i spremnost da prihvate klasičnu muziku odmah i ono što im se ukaže pred očima je bilo fascinantno. Oni su čak instinktivno znali i kada treba da se aplaudira. Znali su i neke arije i opere koje sam im spominjala u toku nastupa. Čak kastanjete koje sam koristila za jednu špansku pesmu, oni su hteli da probaju posle toga kako to izgleda. Tako da je bilo jedno divno iskustvo za mene. Direktor ove škole me pozvao da nastupam za ove mališane i jako je važno, eto, spomenuo da ova škola sledeće godine slavi 150 godina svog postojanja. Znači u vreme kada i Beograd imao svega nekoliko škola, ona je već postojala. Ona je već postojala. Ali značajno upravo i možda za tebe zaista ne procenjujemo to iskustvo da prosto svi shvatimo da od tih najranijih dana kada puštamo klasičnu muziku našoj deci, tako se stiče prosto ta navika. To je jako važno. Ja mislim čak i da dete u stomaku svoje majke treba da bude izloženo klasičnoj muzici, jer i od samog rođenja pa kasnije do punoletstva roditelji moraju da shvate da deca i u školi i u kući moraju da slušaju tako nešto. To je jako važno za njihovu kulturu, za njihovo obrazovanje, za formiranje njihove ličnosti i važno je da im stalno to puštamo. I ovaj nastup je bio jako divan. Mi ćemo sada i vidjeti malo zaviriti u tvoje nastupe. Interesantno je reći da si imala zaista brojne nastupe do sada u svojoj karijeri, ali ova sad dva u Milanu su također bile spektakularne. Da, to je bio koncert u Casa Verdi u Milanu. Moj redovni nastup tamo, to je fondacija Giuseppe Verdija. On je sam finansirao izgradnju ove koncertne sale, to je ovog zdanja. I za svakog pevača je velika čast da nastupa tamo. A posle toga je bio koncert u Ruskom konzulatu. Šta je to što planiraš u 2013. godini? Gde ćemo to još vidjeti? Ja se nadam da ćemo uskoro uspeti da te čujemo, a za sam kraj ćemo spremiti i da pustimo tvoj nastup ceo. Da, bit će mi drago da pustimo možda i ovaj nastup za ovu dečicu, a također je i nastup iz Milana. Ono što je za Beograd važno od budućih nastupa je, znači nakon koncerta u Sava centru, koji je bio prošle godine, najljepše pesme Rusije, kako sam nastupala, Drago mi je da ću opet imati prilike da nastupam i u Beogradu. To će biti koncert, moj nastup u Saveznoj skupštini, zatim koncert u Ruskom domu, koncert u, sad ne mogu više da se setim, u muzeju Narodnog pozorišta, također nastup u Milanu i jako važan nastup bit će na festivalu na Palma de Majorci na leto u Španiji. Već vidimo da ćeš sa nekoliko mojih kolega, da. Ovo što sada pratimo jeste nastup? Ovo je nastup iz Casa Verdi. Da, sjajno. Ana, hvala mnogo što si bila ovog jutra. Evo prilike da malo čujemo da mi sad utihnemo ovdje iz studija i da čujemo da pustimo, naravno da dočaraš sve ono o čemu smo pričali i vidimo se uskoro da najavimo sve buduće nastupe. Hvala vam puno. Hvala još jednom.
Neža Đurđević, posljednji link ovog jutra, ali da čujemo gde se on sad trenutno nalazi.